krećemo sa instalacijom. Da li vidite vi ovo svi? Halo? Ja mislim da vide svi, jel tako? Tako, samo klimni glavno, vide svi, vide. Sve E, je dobro. okej. Prvo krećemo sa instalacijom WhatsAppa. I sad imate gore, otvorite kako se Play prodavnicu gore, imate, kucate WhatsApp aplikaciju u search polje. Nađete je i instalirate je na mobilni uređaj. WhatsApp aplikacija služi za komunikaciju preko interneta. Znači, možete slati slike, možete slati poruke, možete telefonirati video pozivom i obično. Ništa, znači, ne treba da platite ako imate interneta. Znači, to radi samo isključivo uz internet. Kada ste instalirali aplikaciju, onda imate da odaberete koji jezik ćete koristiti u toj aplikaciji. Znači, sada birate jezik. Nađete srpski ili već koji vam odgovara. Kada kliknete na srpski, onda idete prihvati i nastavi. Onda to vas aplikacija pita da li ćete da vam ona dozvoljavate da je šalje, da vam šalje aplikacija notifikacije, znači da vas obaveštava o pozivima i o svemu ostalom. Sada ukucate, to dozvolite, ukucate vaš broj telefona, pošto morate, pošto se WhatsApp vezuje za broj telefona i onda kada promenite broj telefona, morate ponovo da instalirate WhatsApp sa druge, pošto se vezuje za broj telefona. Onda vas pita WhatsApp aplikacija da može da pristupa vašim fajlovima i fotografijama, to sve dozvolite, i kontaktima da biste imali u imeniku sve. To sve dozvolite. I sada se pravi pravite svoju aplikaciju, znači ukucate svoje ime i tako ćete se prikazati svima koji koriste tu WhatsApp aplikaciju. Nastavite dalje. I to je to za početak. Znači, to je instalacija WhatsApp aplikacije. Sada ćemo ja nastaviti dalje. Sljedeći korak je odešavanje u WhatsAppu melodije i kako će da vam se javlja WhatsApp, da li kako će da zvoni i odabir melodije i SMS poruke kako će vam. Znači, kliknete gore, u gornjem ćošku ima tri tačke i onda idete na podešavanja. Tu imate podešavanja kako sve nameštate. Imate, ovdje idete dalje na obaveštenja. Tu kliknete. Onda idete dalje na ton obaveštenja, odaberete melodiju koja vama odgovara. Tako će vam zvoniti kada vam stigne poziv, video poziv ili običan poziv. Znači, sljedeće, koristite ton za SMS poruku kad vam stigne. Isto odaberete kako vam odgovara i nastavljate dalje. A sad ćemo raditi kako se uspostavlja, evo, slanje SMS-a. Znači, imate WhatsApp aplikaciju, odaberete nekoga iz vašega imenika, ko vam odgovara, i pošaljete mu obično kao da šaljete SMS poruku. Znači, ništa naročito, sve isto kao na običnom mobilnom uređaju.
Sljedeće ćemo raditi, da li to vama ide to, da li to dobro, da li vam je jasno sve kako ja to objašnjavam? Evo, ja se nadam niko ništa ne prijavljuje, onda pretpostavljam da jest. Jest, Dobro. jest. Sad ćemo raditi slanje slike i evo, isto, znači bukvalno isto radite, otvorite vaš WhatsApp aplikaciju, nađete u pozivima, ne, u meniju odete da nađete imeniku kome hoćete da pošaljete sliku i toj osobi šaljete sliku i poruku, naravno, ako želite. Evo, piše slika i onda idete na mali znakić, tu imate ovu spajalicu i tu nađete šta želite da pošaljete. Bukvalno možete pošaljete dokument, bilo šta, lokaciju, kontakt, bukvalno audio file možete pošaljete. Evo, ja sam sad tu našao neku sliku i to sam poslao. Znači, odaberete sliku koju ćete da pošaljete i samo stisnete ovu donju ikonicu levo desno, znači send poslati i to je to. I to stiže. To je to. Sljedeća. Možete kako se namešta profilna, vaša profilna slika na WhatsApp aplikaciji, da znaju ko ste i da vas vide. Znači, kada otvorite WhatsApp aplikaciju, imate gore desnom ćošku tri dugmeta, tri tačkice. To stisnete, odete na podešavanja. Posle toga idete na vaše ime, tu kliknete, pojavi vam se krug i dole. Na tu kameru stisnete i onda imate, da li ćete vašu sliku iz galerije uzeti ili direktno sa kamere može da se snimi. Ja sam imao u galeriji svoju sliku pa sam stavio. Znači, odaberite sliku koju ćete staviti, malo je podesite ako bude trebalo i stisnete gotovo. Pojavi se slika i sad imate da fotografija profila je ažurirana. Znači, svi koji koriste WhatsApp vidjet će tu vašu sliku na svom WhatsApp na svom WhatsApp programu i onda će znati ko ste, šta ste. To bi bilo to. Sada imam spremljeno još kako se kreira grupa. Znači, možete u tu grupu staviti bukvalno celu vašu familiju i onda da pričate svi komplet zajedno. Znači, kreiranje grupe, recimo. To je zanimljivo. Stavite opet tri tačke. Idete gore na nova grupa. Odaberete ko će biti u toj grupi iz imenika. Znači, pošto ste dali WhatsApp aplikaciji da koristi vaš imenik. Ona u tom izboru imate znači sve iz vašeg imenika. Ako znate kako se ko zove, možete po imenu da upišete koga tražite. I on vam daje opciju da dodate nju ili njega u grupu. Onda imate da nazovete grupu. Ja sam nazvao tutorial. Kreirate grupu. I sada tu možete, znači svi koji se nalaze u toj grupi primaju poruku od vas. Znači pošaljete svima istu poruku. Možete isto tako da obavljate i video pozive u toj grupi. A sad, sljedeći korak je kako da vi izađete iz te grupe. Ako vas je neko dodao u grupu i vi ne želite više da budete u toj grupi, odete, vratite se na početni ekran, stisnete te tri tačke i onda odete na tu grupu. Kliknite na tu grupu koja vas više ne zanima. Sad recimo ta tutorial koju sam ja napravio. Imate
opciju, sad ste selektovali, imate gore tri tačke i onda imate napusti grupu. Imate napusti grupu, znači izađete odatle i napustili ste grupu, više grupa za vas ne postoji, više ne primate te poruke koje se nalaze u toj grupi. Možete i da izbrišete grupu, da je ne vidite. Sledeće što sam spremio je WhatsApp backupovanje. Znači, u slučaju da želite da backupujete sve, mislim, to treba raditi, pošto se sad na svaki dve godine menja telefon, pa onda da ne brišete stare slike i sve ponovo da radite, da podešavate WhatsApp ili Viber, znači radite backup, tako što otvorite WhatsApp, na tri tačke idete, u gornjem desnom uglu, i onda idete na podešavanja, imate na časkanja idete i tu podešavate, zadržate časkanje u arhivi, tu treba da kliknete i onda poslednja kopija piše da nikad nije napravljena, onda idete na kopiraj u Google disk, evo, da. Tu sad možete da napravite, da li ćete da backupujete i snimke video i vaše fotografije. Ako backupujete to, više će vam mesto oduzeti. Ovaj moj program je sad nešto stao. Sad ću ponoviti to, samo malo sačekajte. Player mi je malo zabagovao. Evo, da li se vidi? Još ne vidimo. Ništa ne vidite, vidite. Samo piše Stevica. Znači, ne vidi se, moram ponovno. Samo izvinjam se. Da li se sad vidi? E, sad je okej. Da, znači, stali smo tu napred da se pravi backup ovog WhatsApp programa. Znači, napravite to tako što ćete ući u tri tačke i kreirajte rezervnu kopiju. Evo ga, vidite sad ovde, idete na da li ćete obuhvatiti video snimke ili nećete, znači to je vaš izbor. Možete ako želite, ali više mesta vam zauzima na mestu gde ćete ga kopirati, znači na Google Cloudu. Sad sledeće pitanje, kada ćete kopirati disk? Znači, kada ćete praviti backup? Dnevno, nedeljno, mesečno? Moja preporuka, ja to radim jednom nedeljno. Znači, nema potrebe češće. To je sasvim ok. Vi možete kako vi hoćete. Znači, posle toga, kada odaberete, on će vas pitati gde, na koji nalog ćete vezati sa tim WhatsApp aplikacijama i sa tim backupom. Znači, odaberete vašu mail adresu i nastavljate dalje. Znači, on sada potvrđuje
da će to stati tamo, da li imate mesta na tom Google disku ili nemate. U slučaju da nemate, možete praviti sami svoj backup na računar. Izvinjavam se. Znači, sada WhatsApp vas pita da li želite da dozvolite pristup vašem nalogu. Naravno, morate to da dozvolite da bi mogli ste da napravite backup. To dozvoljavate i on nastavlja dalje. I sad vi dalje jednostavno napravite kopiju, stavite na kopiranje i on se backupuje. To je samo jednom taj put kada počinjete da backupujete, onda samo dozvoljavate to sve. Sljedeći put kada on samo automatski svakih nedelju dana, kako ste mu tamo već zadali, on će backupovati. Tako da to je otprilike to što sam vam pripremio što se tiče WhatsApp aplikacije. U slučaju da nešto, kažem, nije jasno ili vam treba neka pojašnjenja, tu sam. Ja bi sad prešao na isto tu sličnu aplikaciju. Na sličnu aplikaciju koja se zove Viber ili Viber, bez obzira. Znači isto to, samo drugačija aplikacija. Isto ćemo krenuti od Viber instalacije. Znači, isto odete u Play prodavnicu. Tamo isto unesete, u gornjem uglu vam piše šta tražite. Znači, tu otkucate Viber. Onda će vam dati opciju da instalirate. Naravno da treba da instalirate. To su sad malo nešto tu čeka dok on pokupi to sa interneta. Aplikacija Viber isto radi kao WhatsApp. Nekima se više sviđa WhatsApp, nekima se više sviđa Viber. Znači, potpunosti su, mogu reći, iste. Znači, isto su, za isto služe za komunikaciju preko interneta. Znači, ne troši se kredit, dovoljno da imate samo internet i sve ostalo. Znači, možete da zovete preko kamere, običan poziv, SMS poruke, da šaljete slike, da stavite svoju lokaciju. Znači, sada se instalira Viber. Kada se on instalira, pojavit će vam se ikonica te boje. I sada otvorite je, naravno. Isto idete u podešavanja, znači automatski se ide dole, počne sada, a Viber uzima uglavnom engleski jezik, znači nema podešavanja jezika i Viber isto kao i WhatsApp se vezuje za broj telefona, znači ukoliko menjate broj telefona morate ga vezati za Viber ili za WhatsApp. Znači sada će Viber da vas nazove, da potvrdi da je to vaš broj telefona. Znači, isto dozvoljavate Viberu da koristi evidencije poziva na telefonu i sve ostalo. Znači, da pristupa kameri, da pristupa zvučniku, da pristupa slikama. Neki to ne vole, ali ako želite da šaljete slike i pozive video, morate to dozvoliti. Znači, sada čekate da vas Viber bukvalno pozove. Ništa ne dirate. Znači, ne treba da odbijete poziv ni da odgovorite. On će automatski sam prepoznati. To je provera da ste to vi. I znači, samim tim će se aktivirati Viber. Sada ukucate ime i date svoj mail. Pošto će tu trebati isto da se backupuje Viber i sve ostalo. Možete staviti ime i prezime. I on će vas pitati da li imate više od 16 godina ili manje od 16 godina. Znači, malo je, kako da kažem, po meni bolje od WhatsAppa. Znači, kada to potvrdite, nastavlja se dalje. I sad tu je ono što sam hteo da vam kažem, da Viber upućuje pozive i upravlja njima. To morate dozvoliti, znači da bi ih zvali Viberom, tom aplikacijom. I video snimke isto. I sad imate ovo za lokaciju Vibera. To je isto dobro.
ali možete mu dozvoliti samo dok se aplikacija koristi, da koristi lokaciju uređaja. I to je isto ono što sam vam rekao, da snima zvuk i da mu dozvolite da... U principu tako bi trebalo sve da mu dozvolite, da bi on mogao dalje da koristi to što želite da... Znači, onda vam on isto kreira tu listu vaših poznanika, telefonskog imenika, i to je to. Samim tim ste instalirali Viber i sada idemo dalje. E sad recimo, isto imate kao i WhatsAppu, imate da promenite profilnu sliku. Bukvalno se radi isto kao i WhatsAppu. Otvorite Viber, odaberete vas i bukvalno kliknete gore na fotoaparat. I onda imate da li ćete slike sa fotoaparata ili ćete sliku uzeti iz vašeg telefona iz galerije. Znači, ja sam odabrao galeriju, odabrao sam neku sliku. I imate da podesite šta hoćete da bude na toj slici. I imate posle dole u desnom ćošku sačuvaj. I to će vam se pojaviti kao slika koja se nalazi kada vas neko traži na Viberu. To je to. Sledeće sam spremio isto tako, znači slanje poruke SMS preko Vibera. Samo sekundu. Da. Znači, uđete u Viber. Kada uđete u Viber, tu imate već vaše kome ste poslali. Kao što vidite, ovde piše tata. Znači, kliknete na to tata. I pojavi vam se šta ste već komunicirali sa njim. Dole u ćošku pišete, imate ga otkucaj poruku. Znači, bukvalno kao SMS poruku da šaljete. Ništa strašno, ništa komplikovano, ali ne košta ništa. Znači, šaljete poruku i to je to. Sledeće što sam to je kako se šalje slika. Znači, odaberete kome ćete da pošaljete. Ponovo upišete ako želite poruku, odaberete, imate slik, ovo nacrtano je kao gde se slika neka i onda odatle uzimate ulazi u galeriju i tražite sliku koju ćete odabrati. Kada nađete sliku koju ste odabrali, bukvalno je samo kliknete na nju i pošaljete je. A sledeće, eto, poslali smo sliku. Sledeće što možete isto da pošaljete preko Vibera je bukvalno bilo šta. Znači, treba samo da kliknete na tri tačke u donjem uglu. Imate da pošaljete datoteku, znači da podelite kontakt sa nekom ili da pošaljete vlastitu lokaciju. Ja sam sad ovde stisnuo na moju lokaciju i automatski kada stisnete na lokaciju otvara vam se Google Maps i locira vaš telefon gde se trenutno nalazite i vaše samo da kliknete pošalji lokaciju i kad korisnik klikne na to gde ste mu poslali, tačno zna mesto gde se vi nalazite. Znači, ako odete i ne znate gde se nalazite, a treba neko da dođe po vas, imate Viber i pošaljete mu lepo gde se nalazite, on dođe po vas i to je to.
Imamo sljedeće, da kako se pravi video poziv. Znači, isto otvorite aplikaciju. Kliknite na ono koga želite da pozovete. Imate u gornjem desnom uglu. Imate slušalicu i imate kameru. Ukoliko želite da koristite običan poziv, stisnite slušalicu. Ako želite da video poziv, znači da se gledate, stisnete kameru i samim tim aktivirate video poziv. Znači sada idemo na običan poziv, stisnulo smo gornje slušalicu i bukvalno sada smo pozvali kao... kao običan telefon. Kao običan telefon. Aj, stavite se video, nam se izgubio malo. Da, vidim. Šta se, ne znam zašto mi se to dešava. Jel se vratilo? Jeste, jeste. Eto što, ne znam zašto se to dešava. Izvinjavam se. No, nema veze. Kompjuter je neki put tako znaju da... Znači, stali smo tu kod poziva. Znači, bukvalno kao da telefonirate, nazovete osobu sa kojom želite da pričate i sad pozivate je, sačekate da se javi, normalno komunicirate sa njom. Kada želite završiti, imate crvenu slušalicu i prekidate vezu. Sljedeće je video poziv. Kao što sam rekao, u gornjem desnom uglu imate kameru i automatski kamera vas slika i čim se javi taj vaš korisnik, onda se vaša slika prebacuje u gornji desni ugao, a na celom ekranu ostaje slika koga ste pozvali. Znači, i vi vidite sami sebe i vidite onog koga ste pozvali. Trenutno sam ja zvao samog sebe, pa nisam mogao da se javim. Tako da, znači, to je to. Poziv ide normalno. Isto tako prekidate poziv na crvenu slušalicu. Meni se lično više sviđa Viber i što ga više koristite, više saznajete šta sve može. Ima dosta, dosta mogućnosti. Sljedeće što sam vam napravio, to je kako da podesite kako će vam zvoniti Viber, da bi ga razlikovali od WhatsAppa ili recimo toga od zvona telefona, da znate kada vam zvoni Viber, kada vam zvoni telefon, kada vam zvoni WhatsApp. Znači, odete u aplikaciju i ima dole tri tačkice. Tu imate opciju za još. Onda tu imate, uđete u podešavanja. To je u podešavanja. Onda dobijate opciju da imate obaveštenja. Tu uđete da biste namestili zvono. Znači, tu sve imate zvuci dolaznih poruka i morate prvo aktivirati koristi sistemske podatke da biste mogli da napravite melodiju zvona. Znači, sada kliknite na melodiju zvona. Ako koristite memorijski prostor za melodije, jer se tamo nalaze melodije. I sada tu nađete melodiju koja vam odgovara da bi se razlikovali od zvona telefona ili od zvona WhatsAppa ako koristite obe aplikacije. Znači, nađete ono što vam odgovara i potvrdite tu melodiju. Sljedeće, idete na zvuk obaveštenja da znate kad vam stiže SMS poruka na Viberu ili slika ili bilo šta drugo. Znači, idete na napredno i onda idete na zvuk. Isto odaberete ono što vama odgovara da biste razlikovali SMS na telefonu i SMS na Viberu da se ne bi... Znači, sljedeće odaberete i samo potvrdite
to što vama odgovara. Znači, sada će vam stići poruka i značite da je to sa videra. Vratite se nazad, znači donja leva strelica, znači normalno vraćate se nazad u aplikaciju i samim tim ste podesili viber da vam zvoni kako vama odgovara. Sledeće sam napravio. Isto u viberu možete da pravite grupe. Znači isto ako imate prijatelje sa posla recimo ili koje želite da vam budu u istoj grupi, pravite tako što otvorite aplikaciju, kliknete na dole na imenik i imate gore nova grupa ili zajednica. Znači to kliknete. Onda dodajete koga želite da stavite u tu grupu. Sledeći ime isto kao i u WhatsAppu, ime grupe stavite. Ja sam opet stavio tutorial. Kada napravite ime grupe, vratite se nazad i imate znači ime grupe. U tu grupu možete isto kao u prethodnom slučaju. Slučaj, izvinjavam se. Kao u prethodnom slučaju da imate video pozive s tim što će vam se svaki koga ste pozvali, znači svi iz te grupe ako se jave na video poziv će vam se pojaviti. Znači pričate sa svima njima u video pozivu. Možete isto da ih pozovete običnim pozivom i to je kao onaj konferencijski poziv. Znači svi pričate u isto vreme, slušate u isto vreme i poruke možete da im šaljete. Znači kao u celu grupu želite da pošaljete poruku, znači poruku pošaljete u celu grupu poruku. Isto možete tako da šerujete slike, isto tako možete da šerujete vašu lokaciju gde se trenutno nalazite, ako ste negde na moru, pošaljete gde se tačno nalazite. Znači, to je otprilike to. Sledeće, isto tako, ako želite, neko vas je ubacio u grupu i želite da izađete iz te grupe, isto radite da, isto tako radite, odete u tu grupu, stanete gore u desnom ćošku, imate tri tačke, pored kamere i sad imate informacije o grupi, tako mi se čini da piše, sad nisam, da, informacije, da, informacije o ćaskanju, onda vas se pojavi meni i skroz dole imate da napustite i da obrišete, znači da napustite grupu i da je obrišete. Imate sad što ste ovo odabrali, napusti i obriši i bukvalno ćete izaći i obrisati tu grupu. Znači, nećete se više nalaziti u njoj, a i obrisali ste uopšte. Znači, kao da niste ni bili tamo. Znači, sve što ste dobili u toj grupi, slike i bilo šta, sve će otići zato što ste napustili grupu i otišli. Sledeće, isto kao i u WhatsAppu, možete da backupujete Viber. Šta se dešava? Dobro. Odete na još, dole u desnom ćošku imate tri tačkice. Znači sada radimo, objašnjavam backup Vibera. Odete na još, pojavljamo se meni, odete u podešavanja, tu imate, odete na nalog i sad imate izrada rezervne kopije Vibera. Znači to treba da kliknete. Onda će vam se otvorite opcije isto kao i WhatsAppu. Da li želite fotografije, da li želite snimke i
pita vas da li želite da napravite rezervnu kopiju ili da se vratite, možda ste pogrešili pa. Onda si kliknete na napravi rezervnu kopiju. Onda će vas on pitati koliko, kako želite, mesečno ili nedeljno ili dnevno. Isto, nedeljno je sasvim dovoljno, možete čak i mesečno. Znači, važno je samo da štiklirate da li želite fotografije da se backupuju i video snimci da se backupuju, ako vam je to važno. Kada ste to napravili, onda kliknete na napravi rezervnu kopiju. Znači, odabrali ste ili fotografije ili snimke, sve jedno. On radi na tu adresu, na taj vaš cloud, na Google. On pravi rezervnu kopiju koju vi kasnije, ukoliko promenite telefon, ne morate ponovo instalirati Viber, nego će Viber sam automatski da vrati vašu backup kopiju i imat ćete isto kao i u starom telefonu što ste imali. Kada to završite, bukvalno samo vratite nazad i to je to. A samim tim sam ja i... Ne, nisam vam dao, ja sam. To sam završio. Onda sam vam sve ispričao što sam imao da vam ispričam. Kažem još jednom, u slučaju da nešto nije bilo u redu, možete slobodno da me kontaktirate pa da pojasnim ako bude trebalo. U principu to je to što sam imao da vam kažem. Hvala još jednom što ste gledali. Hvala vama. Evo ja pozivam da vidim ima li neko od naših učesnika neko pitanje da mu nešto nije jasno u vezi Vibera, u vezi WhatsAppa. WhatsAppa, tako je, da. Tu smo. Ako ima neko pitanje, samo neka uključi mikrofon, molim vas. Jer kad uđete u grupu, automatski vam je isključeno. Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Samo mikrofon nam uključite. Nije uključila mikrofon. Stavite na Zoom ovo mute, jel vidite? Opet vas ne čujemo, ja se izvinjavam. Eto ga. Meni uporno piše, ja imam onaj iPhone X10, da mi Dobro. je puna i da kupim, ja neću da kupim. I sada sve što mi se slike, poruke i to mi se ne sačuva. Šta sam... Ne sačuva zato što morate da kupite. iPhone je tako zato što iPhone uglavnom ima malo memorije na tom njihovom iCloudu i oni to rade zato što da bi vam uzeli novce. Sad ja ne znam, možete da prebacite vaše slike na računar ili na memorijsku karticu i onda će se samim tim osloboditi mesto na iCloudu i moći ćete da ponovo skladištite ako ne želite da kupite tamo mesto. Znači, bukvalno, ne čujem, ne čujem. Uradim, hoće li ostati slike i ovo? Nisam vas sačuo, pola vas nisam sačuo. Ako ništa od toga ne uradim. Ostaće vam slike koliko da, koliko ih trenutno imate, sve će ostati tamo, ako ne proširite mesto, ali nećete moći nove da stavljate. Stavljeno će vam javljati da vam je memorija popunjena, da vam je cloud popunjen. Dobro. Ali ja sad ne znam koliko košta to otprilike. To je 2 eura, ali neću da dajem račun svoj. Pa da, mislim... To je to, jedino to. Nisam da, jedino to, da, da. A možda vam je ipak najbolje da kupite memorijsku karticu. Ne vredi to. Zato Ne. što je vezano za iCloud. Aha. Backupovanje i to, zato što je vezano za iCloud. To je samo Jer ima toga... iPhone, da, iPhone ima dosta memorije, ali sam iCloud ima malo mesta. Ali mogu vam da reći da vam je ovo predavanje bilo odlično. Odlično. Hvala vam puno, hvala vam puno. Živjeli sretno. Prijatno. Hvala vam. Ima li još neko pitanje?
Evo, ako neko bude imao pitanje ili neki problem, a ne čujemo vas, uključite ponovo kameru, Zvuk. zvuk. Jesam uključila. Jeste, jeste. Jeste. Morate Opet bliže. isključeno je opet. Kad smo radili vježbe, Da? ja imam bučice od kilograma, ali ne mogu ja to sad vezati za noge, pa rekao da ova što nam drži ove vježbe, da nešto drugo, da se ona ili rukama rade ili ono, ne mogu ja sad traku, hajde veži za noge i tako dalje. Aha, To je dobro. moja primjedba, pa eto. Jer je Dobro. ona rekla ako šta imamo da kažemo. Hvala još jedan put, doviđenja. Hvala vama, prijatno, doviđenja. Prijatno. Evo, vidjet ćemo malo za te vježbe, pa jeste malo nezgodno, jer su ovo baš bili specifični tegovi koji nisu ove klasične bučice, nego su ovo koje se stavljaju na zapešća i na noge. A vidjet ćemo nekako da to riješimo sa Vedrenom. A ima li još neko pitanje vezano za Viber, pošto su one to nekako najčešće koristi, čini mi Da, se. baš se dosta se on koristi, više se koristi nego WhatsApp. Ali Meni nekom više koristi WhatsApp. je ovo sad problem, taj dio za te, za kuće. iCloud, da. Nekad se, ali to je do njega, kažu da je ovo najkomplikovaniji ovaj telefon, iPhone od svih ovih njihovih. Ne, on je najprostiji, samo što on radi na tom principu da vam uzmu što više novaca. Jer meni je kolegica gore gledala u centru i kaže može stati 10.000 slika, znate. Da. A meni uporno to dolazi da nalazi. Da proširite, naravno, da bi vam uzeli novac. Da. A mislim da je sad tehnologija kompletno na tome i zasnovana. Zato Da, na oni tom ovako brzo cloudu, da. mijenjaju i Tako je. već je nakon godinu dana, čini mi se, više nije ni dvije da nam zastare telefon. Pa to su oni namerno uradili. Dobro, samo neku malu promjenu napravi i odmah je broj sljedeći, znate. Tako je. Jes. Da li ima još iko pitanje neko? Nema, eto, ako neko bude imao problem, mi ćemo biti slobodni da vam se Naravno, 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 naravno. javimo. Eto, to je onda, samo malo da ja ovako stavim, da ste nam vi tu. Dobro, onda se svima zahvaljujem. Za vježbe ćemo se dogovoriti sa našim Radino. kolegama koji rade te vježbe. Ako neko još bude imao neko dodatno pitanje što se tiče WhatsAppa i Vibera, bit ćete slobodni i da nam pošaljete i da nam javite, pa ćemo se potruditi da vam nađemo adekvatan odgovor. Hvala lijepo. Eto. Doviđenja, prijetno. Hvala. I vidimo se prijatno.